Ćao. One. Ovo je teletina. Šta si kazao, teletini mora da se da malo ljubavi. Da, mora da se zamaže da tamo sos. Morsku sos smo stavili biber. Znači, svako traži ljubav. Sve traži ljubav. To je prava, vidiš kako je, kao piletina. Da, teletina. Po boji se vidi da je to teletina. I kako si usolio? Morsko soj, biber, maslinovo ulje. Neko stavlja obično, ja volim malo to maslinovo ulje. Ovo smo uzeli vrat, stomak i rebra isto. Ja volim malo maslinovo. Ti voliš to što je, aha. Pa ima i ovo. A ja volim više toga. Ovo je za tebe. Da. I na koliko sad to pečemo? Ovo ćemo da pečemo minimum 3 sata. 3 sata, ja. Stavit ću malo i koske da pusti od ozva. Luk ne stavljaš, ne? Neću, luk malo ima neki miris. Da, da je drugačiji miris. Odlično.